Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, danas je moja gošća Mila Alečković, profesorka, klinički psiholog, pisac... Umetnik. Umetnik. Mila, dobar dan, drago mi je Dobar dan, vas. dobro vas našla, hvala, evo početak leta, hvala. Da, ovo je nešto... To što ste rekli, uvek me predstavljate, ljudi se uplaše, ne vole našu struku, znate. Mada ljudi traže psihološka objašnjenja, ali neki misle šta ćemo sa njima, oni samo objašnjavaju. Evo, ja sam sada završila jednu seriju crteža, evo da vide ljudi neki moj drugi lik. Poeziju pišem odavno, ali to sam rekla, to ću za kraj života ostaviti, zbog majke, neću sada. A završila sam seriju svojih crteža i to ću napraviti jednu malu izložbu i tako, znači ja sam stvaralac. Zbog čega volim sa vama? Zato što vi dosta dobro analizirate ličnosti iz našeg javnog života i sa političke scene, baš zato što ste klinički psihologa, pojedinci, bar meni laički, deluju kao da ste im vi preko potrebni ako oni odbijaju pomoć. Hteo bih da vas pitam, evo da krenemo od toga, kako vidite sve ovo što se desilo prethodne nedelje? Upad u rektorat i to predvodi UKP na čelu sa Markom Kričkom. Pitanje je čovek koji je pretio silovanjem studentkinji u zgradi vlade Srbije, čovek za koga direktor, šta je već sad u policiji, Veselin Milić, tvrdi da je on dobar samo za menjanje guma na autu, ni za šta drugo. Kaže, dobro je da je tu, da ima ko to da uradi. Onda, s druge strane, imamo ministre na televizijama koje prete studentima, imamo ministre koji tvrde da ne treba deca da upisuju državne fakultete, zato što ih naziva blokaderski. Kako je to, da krenemo od toga, ima još dosta tema, ali evo od toga, kako je to stanje u jednom društvu gde ministri odgovaraju buduće studente, buduće brucoše da upisuju fakultete zato što su njima blokadi i upućuju ih na neke druge. Pritom smo mi uglavnom završili skoro svi državne te iste fakultete koji su, gde smo stekli to obrazovanje koje smo Koji stekli. su bili, naravno, ozbiljni, ja sam ovde i posle u svetu, kao što znaju ljudi. U svetu, ja sam jedno vreme bila na Pennsylvania University posle Sorbonne. Posle tog blokaderskog fakulteta završen. Ali pa recimo... Mislim, kako ga oni zovu? Ne, to je privatni, ali u svetu su privatni dobri, kod nas su privatni, mislim, ajde, nećemo da kažemo ne svi, ali većina je katastrofa, znači treba vratiti se, ali dobro, to nam nije sad tema, jer tako, treba se vratiti na ozbiljnu deontologiju državnih univerziteta, obnoviti ih i tako dalje, to sve sledi budućoj Srbiji. Vi ste mene pitali i početak vašeg pitanja u vezi ovog nasilja koje se dešava, to je fizičko i psihološko nasilje, jedno bez drugog i ne ide. I ja sam vam rekla i ranije da će ono biti sve gore i gore, sve veće i veće i evo, vi imate sada potvrdu da razmišljamo kao kriminolozi. Kad postoji neka indicija da su određeni ljudi, ajde nećemo reći ubice, ali recimo da su podstrekivali na ubistvo, pa se onda ponavljaju neki elementi, onda se ta verovatnoća sve više pojačava, ne mora biti jedan, ali visoka je verovatnoća. I sad vi recimo imate izjavu ove osobe bolesne, da poslednja izjava koju sam videla, jer ja sam zapečatila stanje kliničke slike te osobe i ljudi oko njega i više to i ne gledam, ali slučajno pogledam sad izlaze agresivno te razne izjave, izjavio ovo, mislim, to čovjek da se spase toga. I slučajno pogledam, mislim, namerno pogledam, ali slučajno vidim, ajde da tako kažemo, poslednja izjava, rektor je bez empatije. Rektor je, kaže, bez empatije prema poginuloj devojci ili tako nešto. To je sad, mislim, parafraziram, jel tako, pošto možda nije tačan red reči i slova. I sad, vidite, ja sam dobila neke podatke, opet kažem, ne mogu ništa konkluzivno, zato što niti sam u toj istrazi, niti me ko pita, ja govorim da pomognem ljudima da razumeju stvari i fenomene. Ali jedna moja dobra prijateljica, koja je vrlo ozbiljna i odmerena i ne govori bilo šta, bilo kome, je dobila podatak od nekih, da li roditelja te devojke, u svakom slučaju neke rodbine, koji tvrde, ali oni to tvrde. I evo ja ovo sad govorim ne da bi neku paniku pravila, nego da pozovem te organe koji vrše istragu da se usmere ka tom pravcu. To vam je ono, znate, kad imate uštedu u hipotezi istraživanja, a mi psiholozi tome i služimo, u stvari intuitivci tome služe.
koji tvrde da je devojka doneta tu, da ona uopšte nije skočila, nego da je ona tu doneta takva kakva je preminula ili već šta je bilo. Da li je to moguće? Koliko kamera centar Beograda pa da to... nju niko nije video kako skače. Pa niko nju nije video kako skače. Dobro, neko bi video da neko nosi telo. To je velika stvar, da li bi neko video, zato što je to bio je mrak, to je lakše izvesti nego videti skok. Skok niko nije video, niti ko govori o skoku. Dobro, ja tu stajem jer ja zaista ne znam, sve je otvoreno. Ali ovo sam dobila neke podatke, pričam sa ozbiljnim ljudima i tako dalje. I sad da stanemo mi tu pa da to ti organi koji istražuju neka sve istraže. Da li ima očevidac da je video da ona skače? Ako nema niko da je video, onda idite ovim putem. Pa istraga će morati na kraju da kaže istinu, je li tako? To nije naše, to će ovi koji istražuju da otkriju. Ja samo pomažem u obiranju puta. Sada, vidite, kad osoba kaže za tog rektora, nema, kaže, nije pokazao empatiju prema poginuloj devojci. Ja, prvo, mislim, kako može to i da izjavi uopšte? To je vrlo jedno neukusno... I pritom ko čovjek koji je rekao da Nastrašica nije rekonstruisan? Da vam kažem jednu stvar, mislim, to je jasna, ajde da ovako kažemo, mi to zovemo projekcija u ogledalu, znate. U našoj struci se to zove projekcija u ogledalu. To znači, pričaš druže o sebi i o svojoj empatiji pričaš. Mi ne znamo kakva je tvoja empatija, odnosno ja sticajem nesrećnih okolnosti znam da je nema, jer to vidim klinički, ali znate šta, toliki izginuli ljudi, tolike optužbe, empatija prema onima koji su dali Ritope, kako se zove ono mesto, i tako dalje, svi znamo da kakvu je ona empatiju i njegovi, kakve su oni empatiju pokazali prema isečenim glavama i svemu onoj stravi koja se tamo dešavala. Ta izjava tako preuranjena, recimo ja bi mogla kao kliničar da tu dajem izjave, ali ne pada mi na pamet. A zamislite neko ko je na čelu države da počne da priča takve stvari. On nema pravo da to uopšte izgovori. Može psihijatar to izgovori, može kliničara koji ima neke saznanja i ova istraga, znači zvanična istraga, policijska mora da se, odnosno kriminološka ovog puta, ne samo policijska, to moraju viši nivoi da rade i da se posle negde obavesti narod o čemu se tu radi, jer jedna devojka je zaista nastradala. Pri tome, vidite, počeli smo ovim zato što ste govorili o nasilju, a to je prva stvar koja je sad najgore nasilje ovih dana koje se desilo. Zato sam skrenula u tom pravcu. Imate opet taj socijalni inženjering. Jedan od tih je krenuo na mrežama, nije ona ni postojala, to je lutka koju su ubacili i tako dalje. Te gluposti, jel? Ali vidite, to je isto deo inženjerije koja kreće, pusti na mreže, da je to sve fake, da nije ni postojalo i tako da lomljenje kognitivne disonance da ljudi posle kažu pa ne mogu ničemu više da verujem, nema ni za šta dokaza, neće nikada ni biti, jel? Obrnuto od Conana Doylea, Sherlocka Holmesa, Poirota, Agate Christie i tako dalje i svih velikih kriminologa koji naravno dokaz mora da dođe na kraju. Ali ova socijalna inženjerija je navikla ljude da nema nikada dokaza, prema tome nemojte ništa da verujete i onako se nikad ništa neće saznati. To je to što im se servira. Saznaće se sve. Ali, znate, servira im se to da bi ljudi digli ruke, pa dobro, vidiš, verovatno to nije ni postojalo. I to je potpuno jedno sluđivanje. Mislim, to je taktika, izvinite, strategija, a možda posle i taktika sluđivanja. I sada, još jedna izjava, to su nasilničke izjave. Počeli ste sa nasiljem i zato sam ja to sad rekla. Nasilna izjava puna nasilja je reći rektor nije pokazao čak ni empatiju prema poginuloj devojci. To je izjava koja krije ogromno nasilje, a možda i projekciju u ogledalu, što znači da krije neku podsvesnu krivicu, to koji izgovara i koji verovatno više zna o toj pogibi nego što ljudi misle. To je zašto je baš targetirao rektora? Nije dekana, nije nekog drugog, nego baš njega. Iako se to čak nije desilo ni u istoj zgradi. Mislim,
Ajde samo još da dodamo, još jedna ima nasilnička izjava koja kaže studenti su, pa ja sad govorim o nasilju, ovo je verbalno nasilje. Još jedna nasilnička i verbalno nasilnička izjava glasi studenti su počinili obrazovni genocid, eto te nove generacije izgubili smo, pa sad izgubili smo, pa on je izgubio ko zna koliko godina, da li uopšte studirao i kad je završio te studije, koliko je on izgubio, opet projekcija u ogledalu, znači priča negde podsvesno o sebi, pošto je on najviše verovatno gubio, jer Čavoški tvrdi da nije ni završio za 4 godine studije, znači taj je gubio, a ne mi i studenti. I sad pazite sad to nasilje. U izjavi studenti su počinili obrazovni genocid. Molim vas, mi imamo vlast sastavljenu od, nećemo sada da kažemo ne ove ulepšavanja, pa da kažemo polupismenih, možemo slobodno reći imamo vlast sastavljenu današnju, vlast sastavljenu od nepismenih ljudi, od napumpanih usana koje ne umeju da se izraze uopšte. Dobro, to nije vlast, to su neke poslanice. Imate i ministarke takve, nažalost. Imate na sajtu vlade da je jedna završila fakultet politički, a nije. Znači, lažna, aj to što laže to dete, nego što laže, mislim dete, žena, nego što laže sajt vlade. Zatim imate sve ove koji su kupili te diplome, što će vjerojatno sutra neka komisija da radi. I sad sve to imate i to je očigledno... Pa imamo slučaj Olivera Antića gde u medijima nije bilo o tome ništa. U pitanju je ambasador Srbije u Portugalu, koji da li se bacio, da li su ga bacili sa litice. Da, sad se vraćamo na to, nego sam tela... ambasadora, ali taj slučaj medijski nije dobio 0,1% pažnje, iako je, da kažem, u hijerarhiji univerzitetski profesor, ambasador, sve u odnosu sada na studentki. Znači, oni zloupotrebljavaju... Tako je, ali hoću da kažem, samo da završim sa tim obrazovnim genocidom. Znači, imate sve ovo što smo sad opisali, potpuno nepismenu, nekompetentnu, agresivnu, prostačku vlast, koja pre svega nema znanja, ljudi koji su stavljeni u tu, izabrani u tu vlast namerno su nekompetentni, bez diploma ili hohštapleri ili prepisivači ili tako dalje. I sada vi to imate i to što predstavlja barem 20 godina unazad stvarno obrazovni genocid za Srbiju, sad ta osoba koja je u celom tom mulju obrazovnog genocida, ona opet projekcijom, jer vidite sad šta je projekcija u ogledalu, opet projekcijom u ogledalu napada, izvinite, studente da su oni počinili obrazovni genocid. Jer vidite kako nesvesno govori iz čoveka. To što si ti, skratim, da bude jasno ljudima, to što si ti uradio, to pripisuješ drugima. Dobro. Sad se vraćamo na ovo vaše pitanje. Zašto taj rektor? Ja ne poznajem gospodina Đokića i ništa personalno ne mogu da kažem. Mislim, jedino ono što vidim da je vrlo obrazovan i da je to jedan onako pristojan čovek. Njemu se razne tu zamerke stavljaju. Jedni pričaju ima adolescentski glas koji mutira, drugi ovo, treći ono. Mislim, svašta ljudi pričaju. Ono što je činjenica, to je da je to obrazovan čovek i da je poveo sad zaista, da se dobro održao u tom rektoratu i tako dalje. To možemo da kažemo. Međutim, ono što takođe možemo da konstatujemo, to je da čini mi se da je predsednik Srbije, takozvani sadašnji, da je on srećan što je našao kako on misli, pazite kako on misli, podobnog kandidata. I prosto ga moli da se kandiduje. To ste verovatno videli. Ja lično mislim da on greši u svemu, ali dobro je što greši, što bi rekao Sun Tzu. Znači, Vučić, misli da je rektor Đokić loš kandidat. I jako se obradovao. Vidi se da je radostan. Da kaže, ajde. Jeste je slavio kad je video? Da, kao kandiduj se. Evo, ako me narod hoće, bit ću ponovo premijer. Sad on se kao nečka, pa da li ga narod hoće, da li ga, mislim, Vuči batino, bre, miči se, niko te više neće, jel? Izvinite ovim izrazima. Ovo su srpski folklorni izrazi. Ali, izvinjavamo se, zbog vašeg videa, jel? Ne zbog mene. Ja se ne bojim ničega, nego zbog vaše stanice. I sad čemu se tu radi? On se sad obradao. Ne znam da ste primetili taj psihološki moment, kao neki inside, super, ovaj će biti kandidat. Zašto? Jer on pogrešno procenjuje, doduše, ajde, napola pogrešno. Rektor Đokić jeste kandidat pomirenja. To je kandidat pomirenja, to je apsolutno. To je, otprilike, biramo Novu Koštunicu.
Dobro. Pa dobro, ne možemo sad baš Koštunicu i rektora Đokića poredimo. Ne, dobro, ali govorim u smislu one figure, ne može se porediti po raznim stvarima, nije to ista generacija, pa da bome. Obojica su veoma obrazovani ljudi i tako. Ne, ja nešto drugo hoću da kažem. Koštunica nikad nije hvalio nikoga sa Interpolove poternice. Dobro, ali ne, nešto drugo. Misli da on može da pomeri begunca i ove goniče. Ljubo, nešto drugo želim da kažem. Traži se figura koja bi bila prihvatljiva jednima i drugima. U tome je reč. I sad postoji pretpostavka, a tu su vjerojatno i neki stranci u igri, nisu samo naši Srbi. Postoji pretpostavka da će rektor Đokić biti prihvatljiv i jednima i drugima. I to i očigledno već jeste tako, jer ga deo studenta prihvata, a prihvata ga i ova vlast. Vlast je čak srećna, misleći da je on slab i da će oni da na njemu da profitiraju i da se održe. To vidimo, tu dinamiku. Nije bitan naš stav da li je to tačno tako ili ne. Prosto tako je doživljeno, razumete? I sada, vi ste me pitali za celu, sad rektor Đokić, mislim da vam kažem, pitanje je, kako bih rekla, pitanje cele ove postavke, ajde tako kažemo, već ta reč lista mučna je svima, lista komunista, mislim, svima se već smučila reč lista, znate, mi iz lista ne izlazimo, mi samo listamo, kao listnato testo, cela Srbija je samo liste, 30 godina svi hoće na neke liste da ulaze. Ajde da ne kažemo tu reč, nego kažemo postavka. Cijela ova postavka ima smisao samo pod jednim uslovom. Da bude jasno oročeno sve to i da ta neka eventualno, ajde ovako, govorimo izraze iz narodno-slobodačke borbe, da taj eventualno proboj bude, služi za to da se stvore uslovi za prave izbore. A da ne bude 4-5 godina uhljebljenja u vlasti i tako dalje. To tako doživljava opozicijona javnost. Tako je. A da li režim doživljava to kao, ajmo da tu budu ljudi, ako već padamo, da tu budu ljudi koji mogu da... Režim doživljava to kao kupovinu. Da nam postave, da nas održe još malo na vlasti. Ne još malo, ovaj priča o 35. godini. Pa dobro, ali... Makron je rekao šta će biti 2038. Kapiram da je režim svo vreme radio na tome da oslabi opoziciju, u ovom slučaju studente. U Francuskoj imamo izjavu Makrona šta će biti 2038. A ovaj priča šta će 35. To je vrlo slično. Neće ni jedan ni drugi postojati dotle. Ali eto, to je ta, znate. Evo šta je poenta. Ovaj proboj sa tom postavkom i sa tim izabranim ljudima, ako su uopšte izabrani, to sad druga priča, i na to ćemo se vratiti, ima smisla samo pod uslovom da se probije teren, da se faktički da vlast bude na neki način srušena, na neki način, ona ne može to su etape, znate, mi sad samo krnjimo prvi deo, to je očigledno. I da onda to neko oročeno vreme, ali vrlo jasno oročeno, služi da se naprave tehnički uslovi, pravno-tehnički, za nove izbore vrlo brzo, koji bi bili, ajde da kažemo, relativno pošteni ili najmanje nepošteni. Zašto bi ta skupštinska većina ili ta... U protivnom... Zašto bi pristali na to? Ja to ne znam. Ja kažem, u protivnom ovo sve nema smisla. I neće se verovatno... Ja znam kod nas, ko jednom zauzme fotelju, jako ga je teško iz nje iščupati. Dobro, to jeste isto jedna činjenica, to što vi kažete. I to baš onako utemeljena i fizički i psihološki. I tu jeste obojazan. Ali ja govorim, ako onda, ja sam rekla da da cela ta konstelacija ima smisla samo ako je to oročeno. Ako nije oročeno, ako se ide na to da se ustale, da se kupe, da se održava premijersko mesto ovog bolesnika još narednih nekoliko godina, onda ovo sve nema nikakvog smisla, ali mi ne možemo sad da kažemo stavljamo krst jer nema smisla, nego ćemo reći onda, deco, idete u vatreno krštenje, pa ćete biti dobro prevareni, kao što su i 68. bili studenti dobro prevareni, pa onda ćete dobro da kako da kažem, sazrete, za jednu noć se sazri, kad vas neko tako maltretira. I oni su već sad dosta zreli, ali nisu potpuno. I onda će biti opet nova bitka, nova borba, samo sa mnogo zrelijim studentima i onda će biti lista sa samim studentima na listi, a ne sa profesorima.
Znači, šta ja narodu sad govorim i vama? Da ništa nije tragično, zato što ako mora da se prođe kroz vatreno krštenje, kroz prevaru, proći ćemo kroz prevaru. Pa onaj ko je prevaren, taj će vjerojatno posle duplo da se bori, pa neće dozvoliti da ga moji kolege, profesori varaju, nego će na drugi način da se bori. Sad se vraćam na ovo, opet na ovo što ste vi kazali, u vezi te konstelacije. Vidite, ja sam isto čula tu neka imena i tako dalje, ne bih se time bavila, jer pre sve dok sami studenti ne iznesu svoja imena, ništa ne možete da verujete. Dobro, oni nisu demantovali ovu listu. Pa dobro, nisu demantovali zato što to je work in progress, to je još nije ni gotovo. To je predlog u stvari, to nije. Vidjet ćemo na kraju, oni mogu tu milion stvari da izmene. Da, treba sačekati tako da se, ali po onome što su neki ljudi govorili, evo ovaj Antonić je dosta ozbiljan čovek, iako on ne veruje u tu opoziciju na način na koji mi verujemo, ali on je ozbiljan, relativno ozbiljan čovek. Po ovome što su govorili, mi sad možemo da, ja ću sad reći šta možda se zaključi, mene nećemo ništa drugo pričati. Može da se zaključi to da se traže neka imena koja su dovoljno nepoznata da niko ne može da ih napada. Mada vi i nepoznate imena možete napadati, naravno, mislim, to je samo po sebi nonsens, ali dobro, ajde, to je neka sad, ja pokušam da uhvatim logiku stvari. Zatim, ono što je jasno iz ono što nije dobro, ako bi to tako bilo, to je da se na toj postavci nalaze neki ljudi koji su tvrdili da nije bilo krađe izbora. Imate neke ljude koji su tu, eto, te su oko gospodina pulmologa, je bila jedna poslanica koja je snimljena kad ona kaže nije bilo krađe izbora. Dobro, to je njen stav. Jer ona da je rekla tada da je bilo krađe izbora, verovatno ne bi postala poslanik. Znači, bilo je u interesu da kaže da nije bilo. Ali, molim vas, krađe izbora je bilo. Mi svi to znamo, je li tako? Drugo, studenti polaze od pretpostavke da je bilo krađe izbora. Znači, aksiom studentske borbe jeste upravo krađa izbora. Pad nastrešnice, žrtve, ubistva i tako dalje, korupcija i krađa izbora. Šta je korupcija nego krađa izbora? Šta je krađa izbora nego korupcija? To stavljamo isto. Znači, aksiom studentski je da je bilo krađa izbora. Sada na toj listi koja treba da se bori protiv krađe izbora imamo osobu koja tvrdi da nije bilo krađe izbora. Imate, koja je inače ovako fina osoba, lepo priča i tako dalje, ali imate podatak da ona decidirano kaže, sedeći pored gospodina pulmologa, da kaže da nije bilo krađe izbora. Znači, tu sad ili nije dobro videla, ili nije htela da vidi. Ni jedno ni drugo nije dobro za kandidata. To je jedna stvar. Druga stvar, na listi nema žrtava. Ili barem mi ne znamo za žrtve. Izvinite, možda ima žrtava. Sigurno da ima nekih žrtava, ali nisu se deklarisali kao žrtve. Da bi ova lista... U smislu, niko od njih do sada nije ništa rekao protiv Vučića ili u smislu... Pa ja mislim, zato sam rekla da je to lista po znacima navoda pomirenja, da tu neće ni biti nikakvih... Ajde sad da pokušamo da... Ovo što ja sad radim... Da se pomiri opoziciona javnost i mafija. Ja pokušavam da uhvatim samo logiku stvari, a posle kad uhvatimo logiku stvari, mi ćemo psihološki lako vidjeti o čemu se radi. Samo da vidim šta je tu, kao kod COVID-a, znate, šta je logika? Ne možeš da šetaš praznim parkom, a stojiš kao sardina ispred radnje. Znači, nema logike. Čim nema logike, znači da je crna psihijatrija, znači manipulacija. Sad da vidimo da li ovde ima logike. Ako ima, u redu je. Ako nema, i ovo je manipulacija. Otvorena sam prema svemu. Ja i dalje ostajem, ja do kraja života ostajem za studente. Ali pod uslovom da su oni tu, a ne da je UDBA pravi nešto za njih, razumete? Sad, šta je isto bitno? Što je meni rekao jedan student, kaže, prvo smo mi krili listu od UDBE, a poslednjih pola godine UDBA krije listu od nas. Dobro. Pošto... Ma ima izvanredne te dece i ja se... Ne, deca su genijalci, nije to sporno nego... Možda oni moraju proći kroz to vatreno krštenje, kako ja to zovem. Moraju, znate, da bi lupili glavom o zid, sad vratit ću se ja posle na to, da sami sebe stave na te liste, a ne da... Oni sad rade prokuraciju. To je kao kad ja recimo, mom suprugu dam, evo, glasaj za mene u Francuskoj. To je prokuracija. Kad su studenti sami sebe stavili, to je bila ona lista 1 od 5 miliona. I tu listu na kraju imala 0,6% kad su studenti stavili sami sebe na listi.
To sad niko neće da kaže, ali to je Ne, tada... ali to je bilo pre njihove borbe i pre pokreta. I pre ovog marša... I pre svega ovoga, naravno. Oni su digli Srbiju svojim aktivnostima, a ne listama. Ali to smo donekle već viđeno. Pa nije tad bilo aktivnosti. Vratit ćemo se na to, je pojam zasluge. Bili su i tada i marševi, i šetnji, i protesti, ni blizu ovako nije. Žuta patka i ostalo. Ovo je bilo pravo, ovo se digla cela ruralna Srbija. Poljoprivrednici, seljaci, sela, svaka im čast, sve su podigli. To je sad sasvim drugi moment, znate. Sad, da završim sa ovim šta smo mogli da vidimo. Znači, tu nema jasno deklarisanih žrtava, što bismo mi prirodno očekivali da, u stvari, da vam kažem, možda su žrtve, pa neće da kažu da su žrtve, ali u principu, psihološki, uvek kad su u pitanju neke promene, uvek treba verovati ljudima koji su nešto pretrpeli, koji su bili suđeni nepravedno, šikanirani, otimana im imovina, nisu imali pravo na pravedno suđenje, hapšeni, batinani, napadani, difamirani i tako dalje. To su žrtve realne i takvi ljudi se mnogo jače bore. To je poznata psihološka činjenica, ne treba mnogo objašnjavati, svi to razumeju. Za sad takve ljude ne vidimo da neko o njima govori, ajde da ne govorim jer ja ne čitam to, ja nisam u igri, to tome mene niti zanima. Dobro, oni su sklonjeni jer oni verovatno mrze ovu vlast. Ovde su odabrani ljudi koji... Dobro, nije dovoljno mrzeti. Morate mrzeti s razlogom i sa uzrokom. Nije, naravno, činjenično, ne. Tako. Ali ovde su stavljeni ljudi... Boga mi uzrok je, kad ste žrtva, onda sa uzrokom mrzite, a razlog je, mrzite u ime opšte čovečanske prave, ne mrzite, nego da kažem, prezirete. Prezirete, da. Nećemo paganske, nego prezirete u ime opšte čovečanske pravde, jer vidite da je nepravda. A uzrok je ono što ste vi pretrpeli i zbog čega ste vi dobri za borbu. Jer neko ko je bio u zatvoru, na primjer, 40 puta, on je odličan za borbu, ako je to živ, naravno. To su ljudi koji se bore. Znači, sad taj profil nemamo ili ne vidimo da ga imamo. Možda postoji, ali nismo ga detektovali još. Što isto je jedan dokaz da je lista pomirenja. To je ono što sam ja rekla u početku. Sad, možda i mora da bude sad pomirenja, pomirenja po znacima navoda, da se razumemo, to je takozvana, nije to li, ja sam to rekla, lista pomirenja da bi zaokruglila stvar, to bismo rekli lista prohodnosti ili kako da kažem, lista lukavstva, ajde, lista lukavstva. Jer kod žrtava nema lukavstva, žrtva se bori da sruši ono ko je zločinac, jer tako. Sad, ovde toga nemamo. Ovo je, znači, prva postavka je neko lukavstvo da se prođe. Nismo ni protiv toga, ako je to strategija. Dobro. I sad, isto tako možemo da vidimo da, recimo, ovo što je meni bitno, nemamo pojam zasluge. Nemam pojam zasluge. Možda je rano za to, jer možda će to kasnije doći kad budu bili oni pravi izbori u koje svi verujemo. A šta je zasluga? Zasluga je ono što ste uradili za društvo. Sada, kad studenti stave svoje profesore na listu, što je logično, jer je veza studenta i profesora organska veza. Sama sam profesor, pa znam šta. Mada ja, kažem, nisam u igri, izuzimam se, ali govorim o kolegama. Kad oni stave svoje profesore, to je dobro, jer su to obrazovani ljudi i tako dalje, kojima oni veruju. Međutim, ono što ja mislim u ovom trenutku, to je da su studenti u ovom trenutku, može se to menjati, da su studenti malo više nego što treba submisivni. I sad ću napraviti jednu paralelu. Daleke 1968. godine, vraćamo se na taj period jer 96. je bila rešena, znate, tu su ušle pare, vlast pada i gotovo. 96. Ja sam isto bila u opoziciji 96. i svi smo bili na ulicama i moj suprug je tada i pretučen na ulici i tako dalje, sećamo se i toga. Ali to je, kako da kažem, tu je ušla jedna pomoć velika, finansijska i bilo je dogovoreno i vlast je pala. Međutim, daleke 68. ništa od toga nije bilo. To je isto bilo grlom u jagode, kao i sad. I zato poredim sa 68. Studenti su bili naivni, nećemo reći šta su tražili, to sad više nije bitno, ali oni su bili manje submisivni prema svojim profesorima. To znam jer je moja sestra tad bila u toj revoluciji sa Vladom Mijanovićem, koji je kod nas ispavao, uzgled bude rečeno. A šta znači to bili su manje submisivni? Pa jednostavno oni su profesore isterali napolje. Kad je Vlada pošao iz studentskog doma,
Draža Marković je naredio da se puca u studente pravim mecima, mada i ovi gumeni su u stvari strašni, ali ono je bilo doba posle ratno, tu nije bilo igre ko danas, nego to ono, znate. I onda je Desanka Maksimović i moja majka su izašle da im čitaju pesme, poeme. Onda je on video i rekao, sačekaj dok se ove dve ne sklone, pa ćemo onda pucati u njih. Međutim, one su ostale, Vlada Mijanović je za to vreme sa velikom grupom studenta, i to tih provincijskih studenta u Beogradu, koji su ona prava deca koji ovi sad, koji su prepešačili celu Srbiju, pošao, probio most, policijske kordone, sve probio, došao do centra grada, zauzeli su fakultet, isterali sve profesore. Ne zato što ne vole profesore, nego su rekli, ajde napolje sad mi uzimamo, naša generacija uzima, i onda su ti profesori pozivani kao prijatelji da budu s njima, ali ne svi. I niko nije profesore tad kandidovao. Nego, čak se znalo da su neki profesori cinkarili studente policiji, što vjerojatno i sad se dešava, jel? To se tada znalo. Neću govoriti imena, neki su živi, ja znam koji su to. Nije bitno, živi su neki, nećemo govoriti imena. Neki su radili za policiju, pa to se zna. I to su studenti znali. I studenti su bili toliko zreli da nisu dozvoljavali da ih čak ni profesori zamute. Jer ti moraš biti lojalan profesoru, jer profesor ti daje znanje. Ali ne daje svaki profesor moral. Znanje je znanje, a moral je moral. Drugo, nije svaki profesor hrabar. Nije svaki profesor ni ličnost, znate. I oni su to znali da procene, jer su u 20 i nekoj godini bili zreli da kažu, pa ako je Che Guevara mogo da ima, možemo i mi toliko godina da imamo, šta sad, što moramo da se sakrivamo ispod suknje nečije, je li tako? Zašto ja sad treba njih da stavljam na listu ili na neki tapet ili na kandidaturu? Oni su hteli da uzmu sami stvar u svoje ruke, je li tako? I uzeli su. Dobro što ih je Tito posle preverio, ali oni su uzeli u tom trenutku. I studenti su rekli profesorima, hoćete da budete s nama po našem režimu. U redu je, u Kapetan Mišino zdanju dođite, gledajte, tamo se recituje ko je Danton, ko je Robespierre, recitatorske sekcije. I ni tad policija nije ušla u Kapetan Mišino zdanje? Nije. Pa nije, zato što su studenti rekli, mi smo snaga, ne damo. Ali nisu oni, a bilo je i tada tih profesora mudaša koji se boje, je li tako? Pa bilo je i studenta koji su se bojali, ali manjina. I oni kažu, aj napolje, brate, jer ovi bi pustili policiju, a studenti stali, mišićavi ne daju i niko im ništa nije mogao. Šta sam ja ovim teo da kažem? Nisu bili submisivni, bili su jaki, bili su ličnosti, bili su borbeni. Pa šta bude, bit će. Oni su znali da se na njih može pucati pravim mecima. Ove se Mijanović nije bojao ničega. Naravno, bilo je oni koji se boje i tako dalje, ali svi su krenuli zajednički, okupirali, držali i onda su puštali one profesore koje oni odrede da su dobri, ali ne da ih kandiduju, nego da budu s njima u njihovoj borbi. A kandidovali bi vjerojatno sami sebe, što je i logično. E sad vidite, sad imamo jednu drugčiju generaciju. Odmah da kažem, ja sam veoma zahvalna ovoj deci koja su veliki napor napravila da proputuju celu Srbiju. To je veličanstveno što su oni uradili. I ne treba im zamerati, kaže, što su išli u Strasbourg. Treba da idu svuda. I dobro je što su išli. A najvažnije je ono što su pošli po selima, gradovima, poljima, svaku bakicu zaustavili, svakom pomogli, poljubili, uzeli pomoć, rekli tamo nekom jadniku koji ih je čekao, ne brini se Čiko, borimo se i tako dalje. To je ogromna stvar. Ogromna stvar. Ta energija živi. Ali sada, ako su oni toliko bili zreli i jaki, pa šta će vam sad prokuracijska moć? Šta će vam sad ti profesori nisu s njima hodali? Jer ne bi ni mogli da hodaju s njima. Znate, nas već bole noge. A neki verovatno su trutonje pa ne bi ni hteli da hodaju, imaju već malo veća dupeta. A drugo, da vam kažem jednu stvar, profesori su relativno dobro plaćeni u Srbiji.
Relativno A dobro. dobro, kad nisu bili dobro plaćeni, Ne, to da. oni su ih vratili na fakultete. Ja sam Sećate se kad im je Vučić zavrnuo- ja sam podržala sve moje kolege dok su bili u onom, mislim, nasilje nad njima je vršeno da nemaju posao, da nemaju da ih izbacuju. To, apsolutno. Tu stojim, iako sam ja internacionalni profesor više, ali ovde sam počela. Radila sam na Beogradskom univerzitetu, bila sam u tom institutu za psihologiju godinama. Znači, ja imam potpuno razumevanje za njih. Ali, da vam kažem jednu stvar, kad gledate oni koji su vraćeni, pa imaju projekte, pa ovo, pa ono, to nisu studentski budžeti, razumete? To nije spavanje u domovima. To je jedan relativno pristojan, mislim, taj život je bedan spram sveta, ali ovde je pristojan. Znači, što bi oni hodali? I sad, vi njima dajete prokuracijski, ja bi mojim kolegama rekla, nemojte vi da budete, da se trtite za te položaje. Šta ćete vi na tim, da se razume, uopšte neću da kažem da je greška u studentima. Studenti su, tu su velike interesne grupe, oni su pod užasnim pritiskom naših kolega. I ja bi mojim kolegama prvo uputila poruku, pustite te mlade ljude, nećemo reći decu, pustite te mlade ljude da oni budu, ima još vremena, hoću to da kažem, još ima vremena da se prestrukturira stvar. I da kažu sad ti profesori koje su oni izabrali, da kažu, ajde, pošto očigledno je velika manipulacija vlasti, očigledno je da su sve strukture Vučićeve ušle u projekat. To je jasno svima. To nismo hteli da kažemo da ne pravimo ovde, što se kaže, neku... Nebojša Krstić je objavio ovu listu. Pa dobro, pa sve, mislim to što objavljuju manje više nego što su ušli u plenume. Mislim, meni su neki studenti rekli, pa oni su nam već svuda. Dobro, a reko, deco, mladi ljudi, vi morate da ih prepoznajete. To se nekad učilo, brate, sve su škole učile od onih zapadnih do kominterne, kako se ubačen čovjek prepoznaje. Pa to je zrelost. To je ispit zrelosti. I sad bi ja rekla mojim kolegama, ajde još nije kasno, pošto ste svi videli su i ti profesori da je tu ušlo sve i svašta. I oni su neki od njih sami na tome rade, znate. To se lako potkupi. Ljudi stariji se vrlo lako potkupe u Srbiji jer su već postali konformisti, nema tog zanosa mladosti, nema te vere u pobedu. To samo može mlad čovjek tako da veruje. To već kad je stariji, to već ide ka konformizmu, ajde da se dogovorimo, da naplatimo, da ovo... Neki su sigurno već korumpirani. Ne neki, nego velika interesna grupacija se bori da se studentima ubace ljudi koji će održati ovu vlast, pa da to kao bude neki kako kažem, jako postupni prelaz od nekoliko godina. Pa mi dotle svi pocrka smo. Nema vremena za to. Znači, bez lustracije, bez krivičnog Bez odgovornosti. da bome. Ja sad molim prvo kolege, pošto je to moja generacija, prvo kolege da se dozovu oni svesti. Ne pameti, jer oni nisu glupi, nego da se dozovu svesti i moralu. I još ima vremena da kažete, vi da kažete studentima, ajde, drage kolege, da se zamenimo, da ipak vi budete na listi, odnosno na tim pozicijama, a mi smo u pozadini, pa onda kaže ne zna kako da pledira u, ne znam, tamo u ovome parlamentu i šta da... Pa vi mu budete iza leđa. Šta ne znam, ona devojka genijalno odgovorila na pitanje kako se zove. Ma svi su zreli. Dobro, ali ovo je baš najoriginalnije. Ne, oni nisu kao ličnosti ostvareni, ali oni su svi intelektualno zreli. Sad vidite, čak i da nisu. Pa taj profesor, ajde samo napravite rokadu, student je birao vas, aj ti kaži, dragi kolega, ideš ti na moje mesto, ja sam tebi iza leđa, ja te savjetujem, ja sam matorac, ja te savjetujem. Ko što ja nisam, kažem, na listi, ali ja neke savjetujem. Da li biste vi glasali da bude, na primjer, prva na listi ova studentkinja koja je odgovorila Informeru? Kako da ne? Da kaže, bit će vlada 6 meseci, napravit ćemo normalne uslove za izbore. Apsolutno, i to bi stavila lista se zove šta te, kako se ti zoveš. Stavila bih 10 žena, 10 studentkinja, 10, jer su one najhrabrije. Pa 11 da bude student. Ali dobro, sad da mene bi protumačili kao... Slušajte sad... Dobro, je se pokazalo ovo sad zadnje... Ma nema, žene se mislim, te mlade devojke se ne plaše ničega. Zato kažem da se vratimo na ovu istragu šta se desilo sa ovom devojkom. Jer ona
moja intuicija tvrdi, ja nemam, opet kažem, ograđujem se, milion puta se ograđujem, samo govorim kao dete, ja sam dete slikara, arhitekte, lekara i pesnika, znači intuicija. Moja intuicija tvrdi da ona nije skočila. Zatvaramo tu fioku. E sad, a da je pokojna je, znači nešto se drugo desilo. Znači tačka. E sad ovo da završimo i ovo. I sad te kolege, znači moje kolege, molim vas, ima vremena, neće to tako brzo biti. Vidite da što se kaže, ne zna kud će, šta će i onda neće to tako brzo biti. Još ima vremena da se prestrukturiraju. U stvari to i nije neko, samo napravite rokade. Vas su izabrali studenti, sad vi izaberite njih i kažete mi smo vama iza leđa, nema problema, svi ostajemo tu isti iza vas, da vas savjetujemo, ali vas guramo jer ste vi borci. I drugo, vi ste i hodali, vi ste i trpeli, vas su i tukli, vas su šikanirali, vas su i hapsili. Pa to su žrtve. Jer razumete što sam pričala o žrtvama? Žrtve se bore, a ne oni koji nisu. Nemoj prokuracijski da daješ moć nikome. Ako ćeš da se boriš, bori se. Šta imaš da prokuracijski? Ne može neko biti pametan u tvoje ime. Ne može biti ni hrabar u tvoje ime. To se ne radi. Znači, prvi moj poziv je kolegama, znači profesorima, kao što sam ja, i mlađima, posebno mlađima, to su i neki mlađi, da tako postupe. Jer još ima nade, još ima vremena i ako imate hrabrosti i morala, ako zaista želite da ovu listu ne preuzme vlast, jer je ona polako preuzima, ako zaista želite, dopustite mladim ljudima da vas zamene, a vi budite, suflirajte ovako iza leđa im budite, duvajte im u leđa. Jer vi ste ti koji ćete savjetovati, ako mislite da oni ne znaju da pričaju u parlamentu ili nešto. E sad, još nešto da kažemo prije nego što... Mislim, ne sa drugim ljudima, ali meni ove sada izjave koje su dali, ove kratke, deluju bolje nego dobar deo ljudi u parlamentu kako priča. Ma molim vas, pa oni će sutra... Na prvu, kratko, jasno su im odgovorili... Pa tu se ja se tu ne bi, recimo, ja kažem da je želja svega ovoga da taj postupak bude oročen, dok ne dođu pravi izbori. Ali verujte mi, kad bi stavili te mlade ljude na listu, ja se ne bi bunila da oni i ostanu 4 godine. I da ne bude oročeno. Jer to onda, kako da vam kažem, to su sad ljudi koji sa zaslugom ulaze. Zašto sam pomenula pojam zasluge? Vidite, pojam zasluge nije... A čekajte, ovi ljudi koji su na listi, jer imaju oni zasluge? Pa ja to ne znam, ja 90% njih ne poznajem, nisam nikad čula za ta imena. Mislim, isto... Pa možda imaju zasluge, ali nisu vidljive javno, jel? Sad to treba i obrazložiti, ali vidite, oni ne mogu da obrazlože, da ih ovi ne bi napali i tako dalje. Sad ušli smo u jedno zapetljano klupče. Samo kako će se bore ako se zato je uvek dobro, znate kako, uvek je dobro otvoriti karte i baciti rukavicu. I kaže, ja sam taj i taj, ja sam to i to. Napadajte koliko god hoćete. Šta se sad, bojimo se da će ovi da vrše kampanju? Pa neka vrše. Pa sve vreme i vrše kampanju. Pa imate i kontraefekat, što više vlast napada neku ličnost, to je narod više brani, to je poznata stvar. Zašto oni sada ne napadaju, zašto Vučić ne napada Đokića, rektora Đokića, nego onako mild, što bi se reklo. No dobro, on ne, ali ovi njegovi i tekako ga napadaju. Ne, ali igraju oni igru, oni hoće da ga malo potkrepe, kao eto, dobar bi bio kandidat, već je rekao to, da bi ga narod omrznuo. To je ta igra. A kad bi rekao sve udri protiv njega, narod bi ga branio. Naravno, to je psihološka igra, to je ta dinamika. To svi znamo, to je najobičnija dinamika kontraefekta. Znači, čega se plašiti? Ako ljudi imaju zasluge, pa neki su tamo likovi, to pa izađi, kaže ko si, gde si, šta si, kad si rođen, šta si radio, šta su tvoje doprinosi društvu i tako, pa nek te napadnu. Pa to što te više napadaju, bit ćeš popularniji. E sad vidite, tako da da će biti popularniji ako ga oni napadnu, vratio studente na fakultete, hvalio Zvezdana Terzića... Ne govorimo o rektoru, govorimo o ovim ljudima sa takozvanog projekta za koje ne znamo ko su, šta su. Dobro. Ja mislim da sakrivanje i ta takozvana strategija neotvaranja karata nije dobra. Ona je dobra samo u špijunaži. U javnim poslovima nije dobra. Treba otvoreno izaći i reći ja sam najbolji za ovo. Kao što je Srđan Nogo izašao. Nekoga voli, nekoga ne voli, rekao ja sam najbolji za tužioca.
ili ministar pravde, šta rekao. I on čovjek stalno priča, pa onda kaže, ukrstimo argument, ajde kažete mi zašto ne valjam, pa traži. To vam je američki sistem koji ja vrlo poštujem. To je nešto što volim u Americi. Što čovjek bez licemerja, bez one hipokrizije, inkvizicijske, i one naše, znate, vizantijsko, u stvari nije vizantijska, nego ta orijentalna, sve takija, sve ovako. Da, onda izađe drugi i kaže, pa dobro, nisi položio pravosudni ispit, nemaš osnova za tužioca. A čovjek mora sam da izađe i kaže, to mi se svidjelo u Americi, kaže, I'm the best za ovo, ima neko bolji, ajde izađite, kažete, pobite me, to je kao ritersko u srednjem veku. On isuče mač i kaže, izađi pa da ukrstimo. To je to. I ako si stvarno najbolji, ljudi to vide, i ako nisi, isto vide. I to je dobro. Tako da ta taktika skrivanja, ne znam, proći ćemo da se ne zna ko smo, nije dobra. Ona nije ni moralna. A nije ni mnogo, kako da kažem, nije ona mnogo ni lukava. Ona nije lukava. To se pogrešno misli da je to lukavstvo. To je nešto što ide na stramputicu i što otvara čitavu hipoteku sumnji kod običnih ljudi. A to nije dobro. To može samo vlast da želi da ljudi počnu da sumnjaju. I već su počeli da sumnjaju mnoge stvari. A to nikako nije preporučivo. Jer mi i dalje podržavamo studente. Ja podržavam apsolutno studente i njihov pokret. A ovaj projekat, ako nije njihov, pa to neće onda niko više podržati. Ali oni moraju da kažu to je naše ili nije naše, mi stojimo iza ovog ili ne stojimo. I zato ja kažem, oni još to nisu rekli, za sad samo drugi tumače. Zato ostanimo rezervisani, da bome. Ali moj savjet, pošto sam ja ipak godinama sa studentima radila, moj savjet je mladim ljudima da uzmu stvar zaista u svoje ruke, da se više ne sakrivaju, da ne daju, ne sakrivaju, nego da nema tog prokuracija, strana reč, ajde naša, nema ovlašćenja. Nemojte davati ni rezon, ni pamet, ni moralna ovlašćenje, jer to je velika greška. To možete samo majci, ocu, detetu, suprugu, ženi. Možete dati ovlašćenje, da u vaše ime nešto ili nekom najboljem prijatelju u životu. A u političkim pričama ovaj tip ovlašćenja je loš, to istorija pokazuje. Znači, ne ovlašćujte kolege, profesore, nas, da vas zastupamo. Zastupajte sami sebe i Srbiju koju ste probudili i poneli na vašim ramenima. Vi ste poneli Srbiju. Ne treba vam nikakva usedelica, profesor. To je jedna stvar. Ima još vremena. Ja ne govorim protiv kolega, jer ne znam ni koji su. Tu ima sigurno dobrih ljudi. Ali sad da se vratimo na pojam zasluge. Mi moramo... Kako će građani da glasaju ako vi ne znate ko su? Pa neće, znate kako, ideja cele... Ako ja ne znam za dosta njih ko su, ako mnogo ljudi... Ideja, evo sad smo čuli da je profesor Lompara izabrao fakultet u Kosovskoj Mitrovici. Pa mislim, Lompar nikad nije tamo ni bio. Mislim, možda je bio, ali nije nikad predavao. Dobro, ali on je na 90 neko mesto. Ma nije, ne, biće on u vrhu. Biće na 6. najverovatnije. A ne, i dobro je da bude. Ali hoću da vam kažem šta je sad kriterijum. Ako pristane, naravno, bude izađe. Imate tamo na... A da li vi ste da će pristane neko ko je od početka protiv Vučića, da će pristati da bude iza rektora Đokića, koji je zadnjih godina i po dana protiv Vučića? Evo, vratit ću se na to vaše pitanje, ne brinite. Samo da završimo ovu stvar. Ima tamo u toj Kosovskoj Mitrovici nesrećno, ima profesora koji su i dan danas profesori. Ja sam tamo isto imala studente. Otišla sam sad, ja mislim, gotova sam, ja sam van igre. Ali ima ljudi koji su u igri, koji su tamo profesori. Pa zar nije bolje da takvi budu izabrani nego neko ko nije išao tamo? Jer, pazi, ne brinite, nisam zaboravila vaše pitanje. Ne eskiviram uopšte, vraćam se na pitanje, nego samo da ovo raščistim. Jedno je kad vi na mitingu kažete ne damo srpsko Kosovo, to je srpska teritorija i tako dalje, to je sve fino. Ali drugo je kad vi tamo idete pa predajete, pa radite, pa pomažete. Jer ja ne gledam šta čovjek priča, nego šta radi. Znači, ako nisi tamo predavao, nemoj da te taj fakultet bira, je li tako? Izabrao te drugi. Čovjek treba da bude. I bit će, on će tamo biti u vrhu, samo što je potrebno reći da su ga dole birali, kad nije dole ništa, mislim, nije zaslužan dole, on je zaslužan u Beogradu, je li tako? A dole ima zaslužnih ljudi, pa dajte te ljude koji dole se muče i dalje se muče na toj teritoriji koja sad nije srpska više.
po vlasti. Formulisat ću pitanje. Da li treba gledati kontinuitet u borbi protiv Vučićevog režima? Da neko ko je 2012. bio protiv, 2014. 16. 18. 20. 22. 23. 25. Neko ko je svo vreme, ko priči o aferama i o Savamali i o svima drugima, i neko ko je za svo to vreme napredovao, dobijao upravne odbore, dobijao bolje pozicije, dobijao više, na kraju krajeva više finansija, nije imao nikakvih problema, nije bio napadan, podržavao. Da li to treba gledati kad se isto formira lista ili je to građanima Srbije apsolutno nebitno, budućim glasačima, da li je to njima bitno ili ne? Kada gledate u moralnom smislu reči, znači sad psihologija morala, kad gledate moralno, kontinuitet je jako bitan. Osim ako je bilo psihotične epizode u osobi, to može svakom čovjeku da se desi, da se restrukturira i da kaže sve pre je bilo pogrešno, danas zastupam nešto drugo, mea culpa, pogrešio sam, može to. Svaki čovjek ima pravo i da pogreši i da promeni mišljenje, ali to mora da obrazloži. Što kaže Martinović, bio sam magarac kad sam napadao Aleksandra Vučića i pređe kod njega. Ne, to je Tartuffe, to je Molijerov junak, to je ono što mi poznajemo, to su lažne priče. Jer lakše ovima što su bili uz Vučića 10 godina se pomire sutra ili ne? Evo, tu sam vam odgovorila, uopšte nije bitno šta ko priča, samo gledajte šta radi. Dela kroz vreme. Znači, mi tačno, jer pazite, važno je i šta čovek govori, pošto je govor ponašanja, ali ukoliko se govor poklapa sa delima, sve u redu. Ako se govor odvaja od dela, onda govor nije bitan, važna su dela. Gledamo šta je prioritet. Ako nema poklapanja, onda nam je kriterijum ponašanja, a ne govor. Ako ima poklapanja, odlično. Znači, čovek radi ono što govori, to je odlično, to su oni koji nisu schizofreni i nisu pokvareni, s druge strane. Ali ako je to rascepljeno, onda gledajte šta radi, kako se ponaša, kuda ide, kako živi, a to što priča zanemarite. Znate, to je kriterijum. Sada, vi ste me pitali za tog rektora Đokića. Rekla sam da je to obrazovan čovjek, ja ga ne poznajem, ja ne mogu ništa loše da kažem. Borbe. Neko ko je od Savamale protiv, neko ko je od pada helikoptera, neko ko je od Asomakum afere protiv i neko ko je od pre godinu i po dana. To je ovo što sam vam sad rekla. Ja sam vama rekla da li očekujete da će neko ko je od početka protiv stati iza nekoga, na listi na primer, iza nekoga ko se juče setio da je protiv režima, a prethodnih 12-13 godina mu je bio dobar? To zavisi od stepena svesti našeg naroda. Naš narod je neki put potpuno nesvesno bira, kad smo u tragediji, traumi, zato i mu ponovo sluđuje ljude, evo izjavama dolaze teška vremena, neće biti hrane, vode, on kreće da napravi opet fear campaign, znači opet kampanju straha pravi, da bi ljude sludio da ne mogu da razmišljaju. Ako ljudi mogu da razmišljaju, oni će uvek birati one koji su imali dugoročni kontinuitet. I ja sam to govorila i studentima, nemojte gledati šta je, oni su rekli gledamo šta je 10 godina unazad. Ne studenti, mladi ljudi, šta je 30-40 godina unazad. Zašto od 2000-te poći? Idite i ranije. Znate? A nisu ni 2000-te nisu bili ni rođeni, pa onda kao mi od kako smo mi rođeni. Pa ne može od kako ste vi rođeni, zato što to nije kriterijum. To nije kriterijum za Srbiju, to je kriterijum za vas lično, ali vi se borite za Srbiju, a pri tome ste obrazovani, znate istoriju. Ako znate istoriju, idite u istoriju, pa ćete vidjeti. Ja sam rekla njima, za svakog čoveka koga vi predlažete, otvorite sve o njemu da znate šta je bio kroz vreme. I to kroz dugo vreme, dobro, ne možete znati od rođenja šta je bio, ali od neke, znate, od kako se neko angažovao. Sad izlaze za neke da su bili, ne znam, bivši radikali, a sad su velika opozicija i tako dalje. Pa dobro, čovjek može da promeni i mišljenje i sve, i na kraju krajeva menjale su se i te partije. Jedno je vreme kako se neko ponašao dok smo bili bombardovani, a kako se ponaša sad. Mi smo videli te promene, to su upravo psihijatrijske promene u ljudima. Ako ko to razume, ja to razumem. Ali vi ste me pitali da li je važan kontinuitet. Uvek je važan kontinuitet. On ima prioritet. Prioritet imaju ljudi koji su bili u kontinuitetu zaslužni. Sad se vraćamo na pojam zasluge koji ne postoji.
koji je izbrisan iz našeg društva. Uopšte nema pojma zasluge. Recimo, smatra se da je profesor zaslužan. Profesor nije zaslužan ako nije ništa uradio za Srbiju. Profesor je zaslužan u svojoj nauci. I to je u redu, kao i akademija. Kaže akademik, ušao je u akademiju jer je zaslužan. On je zaradio penziju profesora nečega i ušao u akademiju. Ali to nije zasluga, to je profesionalna aktivnost. A zasluga je ovo. Da li je uradio nešto za društvo, da li je pomagao siromašne, da li je radio neki projekat za državu Srbiju, da li je uradio nešto za to nesrećno Kosovo, da li je uradio nešto za Vojvodinu, da li je išao, pregovarao sa ovima da promoviše u internacionalnoj ravni celu Srbiju, ne samog sebe, nego celu Srbiju. Da li je osvojio neke velike plakete ili, ne znam, kupove teniske kao Novak, pa je proslavio celu državu. To su zasluge. Većina akademika nema nikakve zasluge u Srbiji. Mislim, ove akademike koji su članovi SANU. Oni imaju zasluge profesorskih radova. Ali to nije društvena zasluga. Društvena zasluga nije profesorski rad. To je onaj plus koji si dao društvu. Što bi rekao pesnik, kako se zvao, Beograde, dobro jutro. Duško Radović. Duško Radović, s kojim sam ja rasla, majka dolazi u našu kuću stalno. Oni su putovali zajedno po Rusiji, Ukrajini, svuda. Što kaže on, zaslužan je. Čovjek je sedeo u toj palati i telefonirao raznim guzonjama, ministrima, pala voda, posrao se golub, pukla cev, on je to radio godinama, čak nije jedno vreme ni platu imao za to. Pa to je zasluga. A ne može da kaže ja sam samo zaslužen kao pesnik. Ne, ti si zaslužen kao društveni radnik. Sad se postavlja pitanje šta su ti profesori, moje kolege, šta smo mi uradili kao društveni radnici. Ja bar neću pričam o sebi jer nisam ja tema, ali ja sam godinama nosila pomoć na Kosovo i Metohiji. I obilazili naše ljude u pritvoru. Ma to obaška, to mi je posao, to mi je profesija. Ali sam nosila iz svog džepa, ja nisam imala nikakve fondove. Ja sam iz svog džepa nosila, to je znala Mati Varvara i Fevronija u Pećkoj patrijaršiji. Mi smo godinama, pa sam onda dovodila te ljude, pa oni pomoć nose, pa sve je bilo, da ne pričam o raznim drugim stvarima, ajde. Znači, za društvo, ne za profesiju tvoju. Profesija su radovi, kongresi i tako dalje. Šta si za društvo uradio? I sad se vraćamo na to zaslugu. To je otvarali oči narodu. Narod nije verovao koliko je on bolestan, da nije to je moja moralna obaveza. To je moja moralna obaveza. Sad vidite, sad se postavlja pitanje koje mi ljude biramo. I opet se vraćam na onaj početak kad sam rekla. Ukoliko je ovaj projekat, ajde da zaboravimo tu ružnu reč lista, ukoliko je ovaj projekat napravljen da bude jasno oročen, da se sa tim ljudima sruši ova postavka i da se spreme tehničko-pravni uslovi za nove prave izbore, na kojima će biti sve zaslužne ličnosti. Onda je to dobro. Ali, ako je ovaj projekat takav da ne bude oročen i da se posle ti ljudi, za koje ne znamo ni ko su, ustale, onda nije dobar. Onda ništa ne valja. Onda je sve pogrešno, ali opet nije ništa izgubljeno jer ima vremena da se to restrukturira. I ko zna kako će biti. Ko zna kako će biti. Ja sam vama rekla pred emisije, sad o tome nećemo pričati, da su tu strane delegacije već u igri, da su pregovori već počeli o primopredaji vlasti, da ja o tome znam malo više nego što smem ovde da govorim. I nego što u stvari hoću ovde da govorim, jer neću da... U stvari vlast želi da preda sama sebi. Vlast želi, znate šta oni žele? Oni žele da odu da malo se odmore i da se vrate odmah. I pazite, premijersko mesto nije šala. Dozvoliti ovom bolesniku da uzme premijersko mesto. Mislim, on sad već radi posao, on ne radi nikakav posao jer on ništa ne radi, on je destruktivna ličnost, ali on se sad već ponaša kao da je premijer. Kao da je babica u svakom domu. A nema te ingerencije. A zamislite da dobije posao sa ingerencijama. Šta bi tad radio? Ja mislim da bi svima ulazio u kuće. To je čovek koji je zaista bolestan, da ne ponavljamo ono što smo pre rekli, nikako mu ne treba dozvoliti da dobije premijersko mesto, pa makar to bio i dogovor
u ovoj postavci, jer ima dogovor, da se razumemo, ja znam za neke dogovore, da se ide na to da se napravi neki prelaz, da ne bude... Mirna primopredaja vlasti. Mirna, da bome, da ne bude hapšenja, da ne bude krvi, da... Dobro, to ja i razumem. Da ne bude zaplene imovine, da zadrža ono što su pokrali. To ja razumem. Tako je i Koštunica kad je došao na vlast, bilo je ono ne hapsi, nemoj ovo, pa zaista uštedeli su se ljudski životi. Ali posle tog su se svi isti vratili. Znači, to je opet pitanje vremena, tajminga, da se tako izrazimo. Nije sada, dolaze teška vremena, oni će biti jako nasilni, već sad su nasilni, jer ne znamo ni šta se desilo, ni ko je ovu devojku ubio, a ja namjerno kažem ubio. Ne znamo, ništa ne znamo. Dakle, nasilje je ogromno. A zamislite sada da počne još strašnije nasilje, verovatno svi želimo da se to izbegne. Ali, onda se postavlja sledeće pitanje. Kada dođe do te, recimo, mirne primopredaje, ajde da tako kažemo, na koju stranci idu na tu mirnu primopredaju, to znam pouzdano, sad se postavlja pitanje ko će da radi, ko će tužilaštvo da uzme? Ko će da radi ono što treba raditi u Srbiji, znate? Ili će se to čekati sa tim projektom, da jednostavno se stvore uslovi za neke normalne izbore, pa na sledećim izborima za 5 godina ćemo početi da regulišemo pravosuđe. Ali još 5 godina... A do tada će mnogo toga zastareti. Ali, baš ka to, nego što će do tada još biti mnogo žrtava ovog pravosuđa. Ovo pravosuđe je kriminalno. Ovo je svaki dan žrtve. Suđenje ovome, ovaj dečko u Holandiji, suđenje u odsustvu, otimanje dece, evo ta Igić i dalje radi supervizije socijalnih centara. A ja sam rekla, ne govorimo o njoj, govorimo o praksi koju je sud u Strasburu osudio, da se taj socijalni fašizam, tako su oni to nazvali u Evropi, otimanja dece mora zaustaviti. Oni brifuju ljude, znači njih vlast štiti. Šta ćemo još 5 godina to da čekamo? Znači, mi moramo samo još ovo... Hoću jednu temu vezano za empatiju. Evo, desilo se, nažalost, tragedija da je autobus u Nišu uleteo na autobusko stajalište i da ima povređenih ljudi. Gore je voz pre nekoliko dana iskliznuo sa šina. Nema protesta za sad, nema protesta ni za jedno ni za drugo. Da li smo mi izgubili kao narod empatiju da mi tek onda kad se desi sa smrtnim ishodom, Dubona, Malo Orašje, Nadstrešica, Savamala i slično, tek onda kad je smrtni ishod, tek tada reagujemo. Zašto nemamo tu empatiju pre nego što se to desi? Taj isti voz da nije bio u Vojvodini, da je bio negde drugde u nekim brdima, da su ćaci radili prugu i da je pao u kanjon, bilo bi strašno. Sećamo se šta se desilo u Crnoj Gori, dole u Morači. Znači, hvala Bogu što su ovde radili u ravnici, pa voz kad bude ispadao i šinu, Naš narod je vrlo empatičan narod. Međutim, u teškim i emotivan i osjećajan. I ima onog prirodnog, to je ono što je Bjelinski opisivao, veruje u Hrista bolesnih i siromašnih. Bjelinski je to divno opisao. Naš narod hoće, većina ljudi su jako dobri po duši, hoće da pomognu, ne traže, idu emocijama. Međutim, u teškim vremenima taj prag draži se diže, kako mi kažemo u psihologiji, i sve se manje reaguje na patnju i na stravu. I tome i služe ti inženjerinzi, kao što je bila COVID, koji je u stvari bio military top secret, sad se to otkriva. Uzgled bude rečeno, samo da kažem u zagradi, ne zaboravim, u Holandiji, u Amsterdamu počinje suđenje direktoru Pfizera i Bill Gatesu. Oni naravno neće da se pojave, ali evo suđenje je počelo i to sad je ozbiljno počelo i sad će za neki dan biti novo ročište, dolaze svi, možda ću i ja ići, dolaze svi mogući svedoci iz čitavog sveta da pričaju šta su ovi radili. Znači, vidite kako ipak nešto stiže. Ovo sam htjela da kažem, pošto to je bila vojna tajna, to je u stvari bila, ovi su rekli secret défense, a ovi su rekli military top secret, znači COVID je bila vojna tajna. Sad se otkriva, mislim, šta ste radili narodima? A medicina je tu bila slepi putnik. Ovo sam htjela da kažem. Znači, prag se diže u takvim situacijama, a to znači da ljudi, imate to kod Kurčija Malaparte u romanu Koža, kada više ne reaguje, da mu za ručak ovako posluži na stanjiru, krompir pire i ljudska ruka u sredini. Kao meso, ljudska ruka.
Imate to, imate, ako neće čita, neka pogleda film. I ne reaguju ljudi više. U stravi se sve manje reaguje, razumete? Zato je bila ta kampanja svaki dan će biti mrtvih, samo da naviknu ljude da otupe na smrt, na stravu, na užas, na odsecanja glava u ritopeku, na ćevapčiće od ljudskog mesa, da otupe. I sad se radi na tome. Ali nema uopšte reakcije naroda. Pa, da vam kažem, reakcija našeg naroda istorijski poznata je... Veća hrabrost treba sad ući u voz za Suboticu nego ne znam šta uraditi. Ja sam rekla na naš narod, ako gledamo etnopsihijatrijski, reakcije su talas. Kad su to napravili, imamo jednu srušenu nastrašicu i jedan voz koji iskliznu iz šina. Naše reakcije su istorijski gledano, sad su to činjenice etnopsihijatrije, naše reakcije globalno, kolektivno gledano su talasi. Znači, spava, znači oblomovština spava, pa onda gura u jarak, pukne, pa opet spava, pa pukne, pa opet... Sad jer mi nemamo, kako da kažem, tu kulturu svakodnevnog reagovanja. Sad to malo počinje sa novim generacijama. Uglavnom, kolektivna ćutanja, strah su dugačka i onda puca. Pa opet ćutanje i spavanje, pa opet puca. Tako nam je istorija, ja govorim činjenice istorijske. Ne kažem da je to moralo tako da bude, empirijski je tako bilo. I sad opet dolazimo do ovoga šta oni rade. Oni, evo vidite, ovo je počeo sa tom kampanjom straha, neće biti vode, neće biti hrane, on je već počeo da ljude sluđuje, da bi oni rekli, ma daj šta daš, neka bude i on, samo da ostanemo živi, da imamo vodu. Gorivo će biti 300 dinara. Da pijemo vodu, pa neka bude on i premijer. Vidite kako već kreću. Mislim da bi jako bilo nesrećno za Srbiju da se dozvoli tom čoveku da se prebaci na drugo mesto. On mora biti u jednom trenutku uhapšen, mora se jako lepo sa njim postupati, mora mu se sve obezbediti. I ja mislim da će on i biti, evo sad da se vratimo još na jedan problem psihološki našeg naroda, odnosno to je problem svih ljudi, ali pošto smo mi u srpskom narodu, polazimo od nas, to je problem incestuoznog morala. Mi Srbi moramo da, kako da kažem, moramo da savladamo incestuozni moral, koji je u psihološkom smislu normalan i postojeći. Svi mi branimo svoje i sebi bliske. Ali kad je u pitanju opšte čovečanska pravda, onda moramo da kažemo, jer mi imamo te, znate, da su evropejci, da su nacionalisti. Jedno i drugo je pogrešno. Totalno pogrešno. Jer ništa ne znači. Znate, vi ne možemo, ja sam recimo internacionalista preko nacionalnog pitanja. Jer su to za mene koncentrični krugovi. To je psihološki, vi morate prvo biti nacionalan, pa onda je širite dalje, pa ste na kraju, jer tako, kao umetnici, kao stvaralaci, mi smo internacionalni. Ali ne mogu da preskočim kariku mog naroda srpskog. Znači, to su samo koncentrični krugovi. Nema ono ili, nego oba. To moramo da razumemo. I onda kad naš narod kaže, mi sad recimo mnogi neće da brane, evo ja da vam kažem, ja sam užasnuta time da je advokat Čedomir Stojković u zatvoru. Kaže, neka on je branio, on je bio protiv Rusa, on je branio. Pa ljudi, šta je vama? To je advokat, pa mene ne zanima uopšte ta više ideologija, da li je neko za Amerikance ili za Ruse. Šta je, brate, ljudi? Čovek imam prijateljicu koja živi u Ženevi, on je njen advokat. I bila se zvala me na jedno svoje suđenje i on nije mogao da se pojavi jer je u zatvoru. Dobro, rekao je šta da priča. I da li ima neku, ili u zatvoru ili u kući sad na novicu. Sad je u kući, bio je 2 meseca, više od 2 meseca je bio baš u zatvoru. Ali to je ono naše, sad nije dovoljno srpski nacionalan, ljudi. Mi ne možemo nikuda sa tim otići. Prvo, to naše, kako da kažem, taj... Mislite da trebamo branimo princip iznad svega? Princip moralni je daleko iznad nacije. Nema, znate, to je ono što ja stalno pričam. Vi možete da volite, svi mi volimo svoju naciju. I naravno, porodicu štiti, najbliže štiti, gde god možeš brani srpstvo. Ali tamo gde se uspostavi, tamo gde nađeš Srbina koji drugom seče glavu, nemoj da ga braniš zato što je Srbin. Moraš da shvatiš, on je naš. Pa nije naš, to je ubica koji seče glavu. To nije naš. Moramo da znamo šta znači naš.
To je ta incestuozna, ja sad To je pričam... ono što je patrijarh Pavle govorio, budimo ljudi iako Pa smo dobro, Srbi. njemu se desio taj lapsus, ajde, mislim, lapsus koji je uvek deo podsvesnog i nesvesnog. On je bio u mojoj kući, kad uđete, to je poslije, ja imam veliki portret Pavla i to je posljednji koga poštujem, mislim, čim uđete, vidjeli ste na ulazu. Isto, posljednji patrijarh. Vidite, vi imate sada recimo tu aferu Safari, koja će da, zato što pitaju ljudi, ništa, kaže, ne može biti Vučiću, sve on možda kupi, sve on možda potkupi. Da. Pa evo, sud već, kako da, evo da se vratimo ono što sam malo čas rekla. On kaže, rektor je bez empatije. A ovaj novinar iz Hrvatske je našao, mislim, iz Hrvatske, nije Hrvat, mislim, Margetić je internacionalno lice, ali kažemo gde živi. On je našao broj snajpera koji je ovaj držao. Ja ne znam da li je on pucao ili nije pucao, to će se otkriti. Ali je svakako video da pucaju u ljude. Pa o kojoj empatiji pričaš? Pa ne, on je najavio... Ti pričaš o rektoru empatiji... Za jednog ubijenog pred Srebrenicu, šta je najavljivo u Skupštini. 2 nedelje. Mislim, ja sad razumijem da to ova deca ne znaju... Ali pazite, ali zašto sam počela su rođena 20 godina kasnije. Ne, ali zašto sam počela sa incestuoznim moralom? Zašto sam to pomenula? Svi mi znamo kakve su jezive srpske žrtve bile. Svi to znamo, niko to ne negira, mislim, apsolutno, to je sve već smo rekli. Ali ako ste vi bili tamo u tom Sarajevu, pa gledali i vidite film gde ljudi pretrčavaju i sad vi pucate u te ljude, tu deca, žene, babe, ove trudnice pretrčavaju ulicu i vi pucate u njih. Pa nije to vojska. Pa da kažemo to su naši. Jesu to naši? To je strašno, znate, nema naši. Ako si ubica, onda si ubica. Ako si krvolog, ti si krvolog. Ako si kasapin ljudskih glava i ljudskih ekstremiteta, to si, nisi Srbin. Nisi ni Bosanac, nisi... Kad ste rekli kod toga nije Srbin, jedan poznati političar je najavljivao da će odvratne stvari raditi, praktično on je to u TV emisiji tada 90-ih pričao, predstavlja, deklariše se kao Srbin i ima potvrdu, jedini Srbin koji ima potvrdu srpskog SANU-a da je Srbin. Ne postoji drugi sa overenom potvrdom. On je jedan jedini, čak je hteo da on bude taj koji će dalje drugima da dodeljuje ko je Srbin. I on je pričao neke užasne stvari, zarađalim viljuškama, kašikama, da će sve i svašta raditi Hrvatima i to u TV emisiji. Šta mene zanima? To nije karakteristika srpskog naroda. Jeste karakteristika jednog drugog nama susednog naroda da je te stvari zaista radio u Drugom svetskom ratu. Da li je to njega podsvesno odalo šta je on u stvari? Pa, zašto? Verovatno nikad niste pričali s nekim ko priča na takav način kako je on priča u toj emisiji. To je bila tada zabava, da. Da vam kažem, vi verovatno aludirate na to šta je etničko poreklo određe ljudi. Ja, da vam kažem, mene etničko poreklo uopšte ne zanima. Mene samo interesuje... Ja, etničko poreklo tih ljudi je radilo te stvari koje taj čovjek priča. Jedan deo njih. Jedan deo njih, naravno. Moji su po ocu stradali u Jasenovcu, vrlo dobro znam. Jedan deo njih, da bome. Jedan drugi deo nije. I to treba imati u vidu. Mislim da ne postoji tapija na neke proklete narode, kao što ne postoji tapija na izabrane narode i na one koji su dobri. Jednostavno, mislim da je ta Gaussova krivulja jednako raspoređena. Da li je to njega odalo, njegovo poreklo? Ne, ja se ne bi bavila tom ličnošću, ali moguće je sve što govorite, to je u Lakanovskoj analizi jasno, sve govori o vašoj podsvesti, nesvesti i o vama. I zato sam i govorila da ako vi tvrdite, dobro, mi moramo da analiziramo ljude, to nam je profesija, ali ako vi tvrdite da neko nema empatije, da je neko ovakav, da je neko onakav, a u stvari govorite o sebi, jer te izjave koje smo malo čas rekli, ili recimo gledanje kroz prozor kako ubijaju tamo decu, a sigurno je to znao i video, ne znači da je sam pucao, mada ovi tvrde da je, ali dobro, ja lično mislim da oni ne zna da puca. Nekakav on bangav. Dobro, ali da vam kažem, gledati kako padaju ti neki civili i tako dalje i da vi sad pričate o empatiji. Ili sama priča u vreme COVID-a, sama ona priča, ne, to nije bilo u vreme COVID-a, to je valjda ranije, kad je ono bilo, sklonite decu da vam pokažem slike odsečenih glava u terminu dnevnika.
Pa o kojoj empatiji pričaš? Jel vidite kako čovjek sam sebe projektuje? To je odgovor na vaše pitanje. Možda i ovaj se projektovao. Ali ja o toj ličnosti neću ništa pričam jer me apsolutno ne zanima. Ja sam stavila krst na neke ljude koji su nekada mogli nešto da znače za ovaj narod, pa su sami izašli iz istorije naše srpske. I zato držim da oni koji sada ulaze u tu srpsku istoriju, a to su samo ovi mladi ljudi i studenti. I rekla bih još to, pogrešno je naše mišljenje, zato što je podržavam ove poljoprivrednike i gospodina koga sam čula da li kod vas i negde je bio Aleksandar Glišić. Jako lepo je pričao čovek. Za seljake, za Srbiju, za poljoprivrednike. I podržavam ga apsolutno, ali sam baš bila inspirisana tim njegovim govorom da nešto još kažem. Ne možemo se deliti na, kako bih rekla, na nacionaliste i na evropejce. To je ona podela građani i nacionalisti. Taman su ti studenti uspeli da to malo, kako da kažem, ispeglaju, kako se to sad kaže, i da kažu, pa dobro, svi smo mi politički građani, seljak je građanin u političkom smislu reči. Nije reč o urbanizmu, gde živiš, to je uopšte nebitno, nego je bitno o svesti građanskog učešća, to je politički pojam. I ta podela na nacionalne i na građane, odnosno sada na nacionalne i na evropejce, je potpuno pogrešna. I onda otud dolazi ta mržnja prema Evropi. Evropa se... To je poglavlje 35. Evo, ili ćete u Evropsku uniju i da vam date Kosovo, ili čuvajte Kosovo nećete. Da bome, to je ucena. Ali ja sad hoću da kažem ljudima, jer živim u toj Evropi, velikim delom. Evropa se restrukturira. U Evropi će biti ogromne promene. Dolazi do, evo, Francuska se digla, neće u rat, neće da ratuju ni sa ovima, ni sa onima. Sve propada, siromaštvo ide svuda u Evropi. Ja to naravno, mi koji volimo Evropu, neće to neki da kažu. Ja govorim realno kako ide. Sve više sirotinje, borba je ogromna, doći će do neke konfederalizacije, ali s druge strane, ucene nikako ne treba prihvatiti, to naravno, ali nije to pitanje ili. Mi možemo da budemo negde pridruženi pa da razne stvari odbijemo. To naši neće da kažu, jer oni žele da to bude crno-belo. Vidite, mi moramo da kažemo da je, svi su sad protiv Unije. U redu, Unija je, mislim, Unija se u stvari negde i menja. To se sad i raspada i dolazi do nekih promjena. Ali ne možete reći sve, evo baš ovaj brat je to rekao, šta je Evropa za nas uradila, ništa nisu uradili. Čovek ne zna. Oni su dali ogromne pare koje su završile u privatnim džepovima. Te pare su došle iz Evrope, nisu došle iz Rusije pare, nisu došle ni iz Amerike pare, osim pojedincima. Rusi daju na projekte, u redu. Kinezi, mislim, više uzimaju nego što daju, ali dobro, zna se kako ide kod njih. Pare nepovratne, ogromne su došle iz Evrope, da se restruktura pravosuđe, da se očisti sve u pravosuđu, da se neki principi primene, da se filtriraju gradovi, da se gušimo u smradu, sve su to platili i to je nestalo u privatnim džepovima. To naš narod mora da zna. Kada kažemo Evropa nije ništa uradila. Jeste, uradili su mnogo, dali su pare koje su nestale. A zašto su nestale, to je na nama. Znači, ne možemo da kažemo ništa nemamo od Evrope. A s druge strane, ja sam prva koja tamo priča, kad me zovu, nemojte ucenjivati Srbiju, neće Srbija to da prihvati. Pa mi kažu, neki su mi ljudi rekli, ma to nema veze, samo se pridružite, sve ćete odbijati kao što neke zemlje odbijaju, mi posle više ništa i ne možemo. Mi ne možemo neke članove ni da kaznimo, kaže. To je bez veze, to je sad pitanje udri. Više Srbija sada čini, razumete, dok je na nekim vratima na kojima Kobajagi kuca, a kad uđe u klub manje bi bila ucenjivana. A to je sad strateško pitanje, ali ja hoću da kažem ljudima, nemojte pričati protiv Evrope. Dobro, protiv Unije možemo da kažemo nećemo da uđemo u Uniju, hoćemo, nećemo. To ćemo videti sutra. I studenti su rekli nećemo ideologiju u ovom projektu, nećemo ko je za Kinu, ko je za Rusiju, ko je za Ameriku, jer onda ćemo se svi razbucati. I u pravu su. Sad se borimo za to da imamo uopšte izbore koji neće biti pokradeni. A posle kad se dose, onda ćemo da se ideološki, jer pazite, ideologije u ovom svetu, u ovom vremenu su nestale. U suštini nema više ideologije, sve je para. Sad pričate o kineskoj ideologiji, gde je kineska ideologija?
Pa to su globalisti koji Amerikanci. Znači, samo lova, lova, pare. Pa mislite da je u Rusiji mnogo bolje? Dobro, mi volimo pravoslavni narod, evo sad ide naš Uskrs. Idite, vidite kako je korumpirano tamo. Možete u Dumi da se slikate bilo s kim, imate tarifu. Koliko se plaća? Pa ne, pa naši se idu tamo guzonje. To kao lobby grupe u Americi. Molim? Kao lobby grupe u Americi. Pa u čemu je stvar? Pa u čemu je... I sad mi pričamo o nekim ideologijama. Svet je, u tome i jeste, a najviše su se Evropljani, i to hrabri Evropljani, borili protiv te slike sveta gde novac sve odlučuje. Nije vam samo u postavkama, nego u konkretnim ljudima koji se bore. Evo sad u Francuskoj imate jedan pokret koji se zove Humanistička Francuska. To će biti neki, dobro, to naše ljude ne interesuje, ali interesantno je da kažem kao pokret, to će biti predsjednički kandidat. Ja ga lično znam. On je osnovao pokret koji se zove Humanistička Francuska, pitam zašto tako, kaže, pa što su sve nehumano. Sve je nehumano, idemo od nule, kaže. Ali to je borba. A vidite vi sad, mi pričamo kao ideologija. Koja ideologija? Pa sve pare, ovaj je potkupio, na jednak način kupi američkog kao i ruskog ambasadora. Jel da jednom, da drugom pare. Jel tako? Ili ne znam, neko Mogherini, ona je dali u zatvoru, sad dobila brazletne narukvice, šta je dobila, evo je, ili ono za fakultet i sad je u zatvoru. Lajen je na tapetu da je vrlo brzo presude u Evropi. Evo sad, Amsterdam je Evropa. Evo, dolaze ljudi iz celog sveta da se sudi direktoru Pfizera i Bill Gatesu. Bill Gates neće da se pojavi. Englezi se digli tamo, kaže, dovešćemo ga mi, kidnapovaćemo i dovešćemo ga iz Amerike, gde već beži, znate. Znači, oni se ljudi, ja gledam, pokušavam našem narodu da kažem da se, evo, ovo još, da je bitno gde se vi možete boriti. Ne postoji svet koji je optimalno srećan. Nećemo mi čekati Srbi da svet bude srećan u Rusiji ili srećan u Americi ili srećan u Evropi pa da uđemo u srećan svet. Ne, mi treba da uđemo tamo gde je moguće da se borimo. Jer postoje zemlje gde je teška borba. Recimo u Iranu je teška borba. Ako se slažete sa režimom, dobro je, ako ne, vešaju vas. Znači, imate zemlje gde je borba jako teška. Amerika je nepravedno društvo, ali je borba moguća. U Rusiji nije laka borba. Mi volimo Rusiju, ali tamo nije laka borba sa vlašću. U Evropi ima mnogo nepravdi, ali je borba moguća. Znači, Srbi, moramo ići tamo gde je borba moguća, a ne tamo gde je sreća, jer sreće totalne nema nigde. Sreća je kad se borite i to su ovi studenti shvatili. Ovo je odlična poruka za kraj našim gledalcima. Mila, hvala vam puno na izdvojenom vremenu za Slavije. Hvala vama i svima želim srećan Uskrs, odnosno Vaskrs naš. Naravno, ovim braći katoličkoj smo već rekli, to je bilo 5. Za naš 12. Evo, svima sreće, pre svega zdravlja, ljudi, šetajte, dišite duboko, ne dajte se virusima i otrovanom vazduhu i sve najbolje. Poštovani gledalci, moja današnja gošća bila je Mila Alečković. Do sledećeg viđenja, svako dobro.